Idem u Igore, idem u Igore! Može! Može! Druga! Može! Može! Daj mi njemu! Bali! Evo ga! Evo ga, Arca! Evo, dođu linija! Bravo! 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 Nisam te čuo, rekao moj. Ovojica naša se udaramo i pravimo penal. Bravo! Bravo! Pa to, jer sledeći, posle toga dolazi jedinstvo. Uvek derbi. Bravo, bravo! Thank you.
Tako je! Ajde mi daj! Opa ti!